Belo magarence. U Argentini jednom živelo nekakvo belo magarence. Bilo je potpuno belo, sa rošavim nogama i dugom dlakom i tako sićušno da su mnogi mislili da je to neka igračka. Ali vlasnik tog magarenceta, neki bogati surov čovek, kome takvo magarence nije bilo potrebno, reši jednom da proda ovog otpadnika, koga su svi nazivali belim magarencetom. Osetivši šta namerava da učini njegov gospodar, belo magarence se uplaši, pa reši da noću pobegne iz štale i ode nekud. Rečeno, učinjeno. Magarence se zaleti jurnu na vrata, razvali ih i ode bez traga i glasa. Čitavu noć skitalo je po gradu, tiho išlo iz ulice u ulicu, odmaralo se po dvorištima i vrtovima, pa najzad dođe do nekakve radnje za dečije igračke. Šta sve nije bilo tamo? Mali slonovi, lutke sa velikim očima, srebrne svirke za decu, mala železnica i konji sa dugom grivom. Magarence mislilo pa pravo u izlog. Sve igračke se mnogo obradovaše, a i ono se obradova što će biti u njihovom društvu. Oseti se kao da je u rođenoj kući. Ujutru dođe trgovac i otvori radnju. Pazi, neka nova igračka, rekne on, pa okači magarencet oko vrata hartiju sa cenom. I što je najvažnije, cena ne beše tako velika. Od tog dana, pored izloga se tiskalo malo i veliko. Dečaci i devojčice iznenađeno bi zapljeskali rukama čim bi ugledali novu divnu igračku. A naše magarence je bilo gordo jer su svi samo njega posmatrali. I ostale igračke digoše nos, naročito one do njega. Ali jedne večeri dođe u radnju neki dečak sa majkom. Taj dečak se zvao Kokori. Čim opazi u izlogu divno magarence, Kokori se jako oduševi i odmah rekne svojoj majci: Majko, nikad nisam ni pomislio da na svetu postoji tako lepo magarence. A njegova će majka na to tužno: Kokori, mi imamo malo para za njega. Te noći Kokori dugo nije zaspao. Kad su primetili da im sin tako očajava zbog magarenceta, njegov otac i majka se malo posavetovaše, zatim skupiše sav novac što su imali u kući, pa čak malo uzeše i na zajam od komšiluka, pa rekoše Kokoriju da ga čeka jedno veliko iznenađenje. Čim su mu kupili belo magarence, Kokori zažele da ga uhvati za uzde i da ga tako povede kući, ali odjednom magarence obuze nekakav inat. Niko nije shvatio u čemu je stvar, samo se Kokori dosetio. Magarence je želelo da ga novi vlasnik uzjaše. I Kokori, na zavist ostale dece, gordo je jahao do kuće svoje sopstveno magarence, koje je pored toga bilo belo i fine dlake.